Osnovna škola Njegoš je sve vreme vanrednog stanja radila. Nisu je doduše posećivali učenici, ali je kompletno osoblje radilo i iskoristilo priliku da završi mnoge započete poslove. Obavljen je online upis, sređena kompletna dokumentacija oko sređivanja krova na školi i ograde. Tako je škola kraj vanrednog stanja dočekala spremna za rad i već sutra će biti započeto rušenje stare i izgradnja nove ograde. Završen je i projekat vredan 2 miliona dinara koji će biti upućen ministarstvu, a tiče se zamene celokupnog inventara u školi. Posla je bilo preko glave, tako da je sve na vreme završeno. Ova osnovna škola je prva pripremila i prostorije za produženi boravak đaka. Funkcioniše. Ovako, jako striktno nije pisalo u naredbi ministarstva. Mi smo prva škola koja je učinila test svih svojih i oštećeni možda u ovoj godini? Ja mislim da će glavni pokazatelj biti ovaj završni ispit za osmake. Tu prvi put možemo da vidimo da li su nešto više naučili ili nisu, a što se tiče ovih u mlađim razredima, čas na televiziji traje 20 minuta, 20 do 25. Da se ne bi roditelji zbunili pa kažu pa sad mnogo više rade nego kad su bili u školi. Onda nastavnik ili učitelj, profesor, zavisno od koja je škola u pitanju, ima još 20 minuta obrade lekcije, jer su oni slušali samo 20, da pojasni ono što možda nisu razumeli putem televizora. Možda prilikom diktiranja, objašnjavanja zadatka nešto je promaklo i u pažnji deteta, bilo neki problem u kući, da nisu ispratili. Ona to objasni, nakon toga idu domaći zadaci i odgovaranje.
Usmeno odgovaranje je pokazalo da nema nikakvih razlika, jer ako neko sumnja da je uspjeh mnogo bolji, roditelji rade domaće zadatke kod odgovaranja lekcija na video chatu, gde se postavljaju pitanja, a učenik odmah odgovara, nema vremena da mu neko to pročita, šapne, doda, vidi se da deca to rade. Njima je sada to jako interesantnije, jer im je domaći više u istraživačkom duhu. Dakle, kada se nešto uradi, oni već to moraju da pronađu na netu, na portalu, da negde nauče, da odgovore, da digitalno vrate nazad, ne samo puko pisanje sveska, olovka, tabla. Tako da mi imamo od predavača na koje su neki pokušali da ih malo podvrgnu ruglu. Ja mogu samo da kažem dubok naklon za sve ove učitelji i nastavnike koji rade online nastavu, rade jako kvalitetno. Bez obzira što neko pokušava da istrgne ponešto iz konteksta, kao što je bio primjer što mi radimo u nastavi, da vidimo koliko prate učenici nastavu, pa nekad damo pogrešan odgovor i kažemo da li je tako. Jednostavno kad sačekamo, onda kažemo je nije. Ako stavimo da je 8 plus 5 i kažemo je 17, oni kažu jeste, oni kažu nije, nego je 13, ili da, tačno, nije, 13, primetili ste grešku. Dakle, tu jednu metodu, jednom se promakle nastavnici koja je držala čas matematike, gde su oni samo stavili dva broja sa netačnim rešenjem i rekli evo kako se drži nastava. Znate, deca ne trebaju u 21. veku, ne smeju biti sunđeri, koji će samo upijati rečenice od svog nastavnika, već moramo ih vaspitavati u tom duhu da kreativno razmišljaju. I mislim da ove inovacije ne smemo gledati crno-belo. Dakle, ako pričali smo i mnogo puta da i internet i sve ta stvar može da krene stranputicom, a može i da nas odvede baš na pravi put, da razvije naš kreativni duh, da saznamo nešto više o tome, da deca prilikom odgovaranja kažu u lekciji o toj bici, je pisalo to i to, ali ja sam pronašao nastavnice i podatak o tom i tom vojskovođi to i to, da li je to tačno? I onda to drugi učenici slušaju i uče od svog druga na videočetu. Dakle, ja mislim da ništa nisu izgubili, da su se baš iscrpili i umorili i mislim da raspust željno čekaju i roditelji i učenici. I želim da pozdravim sve roditelje i sve učenike svuda u Srbiji. Mislim da smo sada shvatili koliko je važan poziv lekara i medicinskih sestara i koliko je važan poziv učitelja, nastavnika i profesora. Da ne pomisle, to je ona branša što radi od 8 do 12, šta malo se poigraju sa decom i samo nešto štrajkuju, traže neka povećanja. I imaju celo leto slobodno. Sada su videli šta znači, i to su videli na jednom detetu svom ili dvoje koliko ih imaju u kući, šta znači napraviti od deteta čoveka. Ja sam 1000 puta rekao, blago onom ko radi u fabrici šrafova, ako napravi 1000 škartova, on može da to plati i da nadomesti štetu o svojoj fabrici, svojoj firmi. Zamislite, ne da je Bože, da prosvetni radnik od jednog deteta koja je potencijal, koja može da bude veliki čovjek, vi vašom greškom napravite škart, samo jednom. To je nešto što se ne da ispraviti, što nema cenu. Otud i sva obaveza i odgovornost u ovom poslu i svako zna da se prosvetni poziv upisuje ili duboko iz srca ili da se uopšte ne upisuje, a ono što svi osjećamo i što negde pored nastave saosećamo sa njima, to je srednjoškolci koji završavaju četvrtu srednje, osmaci, četvrtaci, oproštaj od profesora, od svojeg razrednog i svojih nastavnika, od svog učitelja, maturske večeri, zajedničke slike za kraj školske godine. Za sada je to sve jako teško zbog socijalne distance, i ja se nadam da neće... To ne može online. To ne može online, da neće biti uskraćeni za to. Nadam se da će se stvoriti način da oni to proslave i onaj maturski ples ovde ispred vašeg studija, jer ako je neko zaslužio, ako se neko namučio, to su ove generacije, ove školske godine, i sva pohvala i ministarstvu, kažem, roditeljima, deci i nastavnicima koji su imali minimum 10-časovno radno vreme,
moj naklon i zahvalnost na trudu, na razumevanju. Mi u školi nismo imali, duboko verujem da nijedna škola nije imala nikakve zamerke od strane roditelja, od strane učenika. Svi smo shvatili da su uslovi jako teški, ali mislim da kad nas je nešto zadesilo iznenada, palo s neba, da smo svi izuzetno dobro odgovorili. I ministarstvo, i roditelji, i deca, i nastavnici, jer svima je ovo bila novina. Ipak verujem da željno očekujete da se vratite onom starom vidu nastave i neposrednom kontaktu, živom kontaktu sa decom. Prvo, željno očekujem žagor u svojoj učionici. Željno očekujem smeh, poglede, druženje, zagrljaje među učenicima. To je ono zašto su uskraćeni ovaj put. I naravno za klasični vid nastave, za toplu reč, živu reč nastavnika, ali smo ih dosta otuđili jedni od drugih i mislim da njima to jako, jako nedostaje. To društvo u sastavima, u pismenim zadacima koje pišu i obavezno neka tema vezana za rastanak i obavezno se hvata najveći deo za tu temu, vidi se koliko im nedostaju rođaci, braća, drugari, nastavnici, škola i sve. Koliko su umorni od škole i čekaju raspust, toliko su nestrpljivi i željni da dođu na jedan čas, da čuju još jednom školsko zvono, da još jednom budu nestašni. Neka napravi neki nestašnog, deca su. Nekako mi je, škole i učionice su mi sablasno prazne i možda sam ja prosvetni radnik starog kova, ali taj dječji žagor i čak i nestašnoci, a onda i divno ponašanje i roditeljski sastanci mi jako nedostaje i ja se iskreno nadam da ćemo i kao nacija stati tome na put i da ćemo 1. septembar početi u starom stilu. Taj stari stil života u svim oblastima, u školi posebno, sigurno svima nedostaje. Dobro u lošem je to što je jedna škola uspela da i nepovoljan period okrene u svoju korist i završi sve ono što u normalnim prilikama možda ne bi stigla, pokazujući primjerom da se sve može kad se hoće, dobrom voljom, a ne gunđanjem.